Marina, da li ti više veruješ u ženska ili muška prijateljstva? U ženska. U žensko-ženska. Nekako ne verujem u muško-ženska prijateljstva. Postoje sigurno ta prijateljstva, ali ja imam više drugarica nego drugara. Faktički drugara kao i da nemam, sve mojih kolega sa kojima ja radim. To su članovi mog benda, ali sam ponosna na svoje drugarice i stvarno... I kakve su drugarice? Su li lepe, izgodne, podjednako? One su super i kad sad je Marta pričala treba da vam parira svaka drugarica. Ne znam, mislim u kom smislu one bi meni mogle da pariraju. To su uspešne devojke, svaka ima drugačije ambicije, ostvarene na nekom svom polju, završile su fakultet. Jedna želi da se bavi, nema veze što se ne bave ovim poslom, ali su uspešne u svojim poslovima. I bukvalno imam od njih najveću podršku i ja mislim da je to danas retkost. Eto, možda ja tako razmišljam, ali ja sam stvarno ponosna na njih. A to su inače moje drugarice iz osnovne i srednje škole. Odlično, odlično. Kada prijateljstvo tako dugo traje, to su valjda u školi najiskrenija prijateljstva. Pa da, inače ja ne sklapam prijateljstva. Ja što imam prijatelje iz osnovne i srednje škole, to su mi prijatelji. Iskreno, vrlo retko sklapam prijateljstva. A ili pitaš za mišljenje često? Kada piješ novu pesmu ili radiš novi spot? Pa naravno, one su sa mnom uvek. I uvek se raduju svakom mom nastupu i CD-u možda čak više nego ja. Ali baš sam ponosna na njih. Dobro, čuli smo šta vi mislite o muško-ženskim prijateljstvima, a Bubo, vas Indi nismo čuli. Pa ne, ja sam se uključila malo s Martom, tako da ja sam rekla svoje, ja sam se opekla davnih dana, još u moje 25. i 6. godini, tako da više nisam sebi dozvolila da se kajem. I ja obično ne pravim u životu greške, pogotovo 2 puta iste. Barem sam za toliko pametna, tako da se držim onih mojih starih dobrih prijatelja koji isto tako datiraju iz neke mladosti. Ova nova poznanstva držim na distanci, verujem u te odnose, upravo ono što sam rekla, na što ste se i vi nadovezali iz tog rimskog doba, da su tu nekog istog staleža, zato što to je možda i nesvesno kod čoveka da krene u neku ljubomoru, da li je on uspešan advokat, to jeste ona, uspešan advokat, ekonomista. Bitno da je u svom poslu uspešan, šta god to bilo, da nema problem sa mnom u tom kontekstu. A što se muškaraca tiče, verujem, imam stvarno dobrih prijatelja. Realno imam. Indi? Pa ja više verujem u žensko-ženske odnose, malo manje u muško-ženske. Jer muško-ženska prijateljstva mogu da pređu u ljubav, kao u tom slučaju. Da, ali... Kod mene nikad. Ja nisam bila prijatelj sa Bojanom. Ali nije primjer toga. Ja nisam bila prijatelj sa njim, tako da ja pričam sad o prijateljstvu i stvarno iskreno pričam. I ja moje iskustva prenosim, evo sad kad me već pitaš, ja sam najviše uspeha imala, ne bukvalno prijateljstvo, pričam o druženju, nekom odnosu sa uspešnim ženama koje su ostvarene, koje od mene ne mogu ništa da uzmu, da mi pokvare, da mi pomute ili tako nešto. Tako da samo sa uspešnim ženama se družim, jer ja idem ka tome i jesam donekle, a ravnog sebi, jer ono sve suprotno može da ti pokvari. Ali kad već pričamo o uspešnim ženama, kako biti uspešna na našoj estradi? Pa ja baš slušam sad, ispada da samo ja verujem u muško-ženska prijateljstva. Jesam, ja rekla da imam ti. Ne, Buba je rekla. Buba i Marta, a ja i Marina. Ja moram da... Ja verujem u muško-ženska prijateljstva. Dobro, pa vi, možda je razlika u tome što sada, u ovim godinama, 23, 24 godine, te drugarice su slobodne, pune života, vole taj klub gde ona nastupa, vole tu scenu i one su deo te scene pored nje, ali, na primjer, za 10 godina te iste žene, kad pričate uspešne, šta znači uspešne? Ja imam prijateljicu koja nema ništa, nema ni fakultet, uopšte nikad nije imala neku svečanu haljinu, ne voli, nosi farmerke opuštenu košulju, ona je srećna u svom životu, češće se smeje nego ja. Znači, ja kad god nju vidim, ja kažem, dolazi mi češće, jer mi lepo da te vidim, donosiš mi pozitivnu energiju. Znači, čovek treba bude uspešan u svom životu, znači, nebitno je kako izgleda, da li je lep, svako je za nekome lep. Da li je završio fakultet, nebitno, ima glupih ljudi fakultetski obrazovanih i obrnuto, seljak čovek ne zna da se potpiše, ali jako inteligentan. Znači, sad je ovo malo površna priča koju mi moramo, ali ja kad pričam možda ode malo u drugu neku dimenziju, pa zato kažem, razlika je imati drugarice sa 24
koje su deo nje i naravno da uživaju u tome, raduju se njenom uspehu, ali sa 35, na primjer, već trebalo bi neka da je udata, neka nije, neka je već nesrećna, neka se razvela, ima probleme. Onda kaže, a vidi nju, uživa tamo, ide, peva, meni nije do života, bez obzira. I onda samim tim dolazi do toga. Ili ona može da bude uspešnija od nje, ali niko ne zna za nju. Ona je opet anonimna, ona je pevačica koju svi znaju i sad će neka od ovih devojaka da priđu da je traže autogram i nju će da gledaju kao nekog ko je bitan, a tu njenu drugaricu neće i onda će njoj to biti krivo. I tada dolazi do toga o čemu ja pričam. Ja sam to prevazišla za 23-4 godine, sam imala milion prijateljica. Isto je bilo tako. Ali danas, na primjer, muškarci su mi prijatelji, prvo mlađi su dosta od mene, zato što to su ljudi iz posla naše koji se bave ili ovim ili onim, pa te podržavaju jednostavno ili prijatelji iz mog detinjstva, opet muškarci koji su uvek nekako, ako vole ženu, onda je stvarno poštuju i to traje dugo. Nemaju razloga da budu drugačiji. Ali ipak smo otišli od mog pitanja kako biti uspešna na našoj estradi. Pa to nema odgovora za to. Možda postoji jedan moment kad svi mi doživimo neki vrhunac, možda taj vrhunac nikad i ne dođe, nebitno je. Nema tu recepta. Ti jednostavno radiš to što stojiš iza toga i kako će biti i šta će biti, to se nikad ne zna. Svega ima malo sreće, malo I postoji mnogo načina do kojih se dolazi do uspeha, pa da, mislim, svega pomalo i sreće i... Pitanje je i šta je uspeh? I materijala. Ja mislim, pošto sam onako nov na estradi sa mojom koleginicom, da moraš biti malo i lud. Malo lud? Da, na svoju ruku. Otkačen. Jer nekako u moru pevača i pevačica... To da skreneš pažnju. Da skreneš pažnju. Da to je prvi stepen, ono... Pa to je nažalost došlo tako vreme, da moraš da nažalost. budeš nenormalan da bi privukao pažnju. Mislim, nažalost. Nažalost, da. Ali mislim da je to početak. Ili da napraviš neki skandal. Ja uopšte ne mislim da tako treba da se razmišlja. Ne mislim da treba, nego prosto to je realna situacija. Niti ne može to da te povede. To jeste realna situacija, ali to rade po meni glupi ljudi koji nemaju karijere. Znači ti jedino što treba da radiš, po mom mišljenju... Kako misliš da nema, izvim što te prekam, kako nema karijeru ako nije još ni počeo? Znači oni koji počinju karijeru, dosta njih je pravilo na karijeru na skandalima. Ne treba tebi uopšte skandal ako si ti siguran u svoje... Ja kažem da ti jedino treba rad, jedino ti treba pesma. Jer skandal svaki kreten može da napravi, to je najlakše napraviti skandal. Ali mnogi naše javne ličnosti prave karijeru skandalima. Ali ja mogu da kažem... Ali to nije karijera. Ja sam upravo rekla da to nije karijera. Znam što hoće Davor da kaže. On hoće da kaže da treba skrenuti pažnju, ali nema potrebe. Nema ni potrebe za tim. Slažem se sa Marinom da je pre svega pesma ta alfa i omega svega. Pesma je dodatak, ali ja moram da kažem da su mnoge poznate pevačice, uspešne, na samom vrhu, imale toliko skandala u svojoj karijeri i toliko se pričalo o njihovom privatnom životu koji je jako zanimljiv, isto tako kao i njihove pesme. Da, čovek mora da bude zanimljiv, naravno. Ali tu se pravi razlika zato što prosto neko živi skandalozan život. Znači, prosto neko tako živi. Jednostavno, imat ćemo primjer, eto, Cecu, Acu Lukasa, koji splet okolnosti je takav da su njima prosto moralo da se piše zbog nekih stvari. Ili zato što je takav njihov život. Nisu oni sami pravili skandale. Dobro, nisu oni sami prave skandali, sami se slikali, sami nameštaju situaciju. Glupo je da sam nameštaš, ali prosto kažem da je to da ima i toga. Pa ja mislim da Šavan Šaulić ništa nije radio u svojoj karijeri da bi bio poznat i popularan, pa eto, Snežana Đurišić, ne znamo je kao skandaloznu. Bubo, što vi kažete? Za vas nikad nije bio nijedan skandal? Pa naravno da nije i mislim da je to katastrofa, što je mlad čovjek rekao, da ide jednim putem koji je, mislim, danas me ima, sutra me nema, ko što mu neće značiti ništa u moru ovih pevača. Ova devojka je to jako lepo i pametno rekla. Vremenom polako, danas ova emisija, sutra ova emisija, jedna pesma, druga, peta će možda upaliti, možda upali prva, da će znati cela Srbija za nju, možda i ex-Jugoslavija. Mislim da tiha voda breg roni, svaka čast. Napraviti nešto hibridno, uzeti reklamu, pa onda je najlakše uzeti i izreklamirati se mesec dana svaki dan nešto na bilo kojoj televiziji i znaće za tebe cela Srbija. To nije nikakav problem i nije ništa
nikakva nauka, nego praviti od sebe budalu. Jednostavno, ja se izvinjam što vas prekidam, samo je bitno kakvi smo mi tipovi, ko s tim želi da živi, ko s tim može da se nosi, ko želi da njegova porodica, prijatelji, neko to trpi, ja to nikad ne bih želela. U mojoj karijeri je dva puta su ušli novinari u kuću. Znači, prvi put je bilo pre 15 godina, to je bila televizija RTS i vaša televizija pre neki dan. Znači, za 20 godina sam 2 puta pustila kamera u kuću. Eto, to je bilo to i opet zahvaljujući Kristini i naravno vama. Znači, nikad u životu nisam dala svoju intimu da mi neko komentariše krevet, da mi neko komentariše kupatilo. Ne zato što je to nešto grozno ili je prelepo, nego jednostavno nema mesta tome. Zašto? To je nešto što je moje intimno, to ne dozvoljavam da bilo ko, da ne želim ni sa kim to da podelim i to je to. Ja neću se da branim Davor, ali znam šta je hteo da kaže, ali nije se shvatilo na pravi način. On je hteo da kaže, na primjer, ti si svojevremeno na početku bila ljubičasta. Da, ali ja sam to radila privatno, ne da bi skrenula pažnju. Znam. Samo sekundu. Ali moram da te prekinem za sekundu. Avangardno, nešto drugačije. Kad je izašla pesma, samo sekundu. Ja sam bila ziv crna, kao sada. Znala cela ex-Jugoslavija. Posle 5-6 godina, 10 godina je otišla moja karijera gore, kad sam ja otišla bez veze kod drugarice u Cirih i iza frkavanja se ofarbala. Ja ne kažem da si ti to namerno uradila. Ti si to uradila spontano, ali to je bio moment gde onako... Ali ja nisam bila po tome prepoznatljiva, jer je pre toga već bio šušu. Znači, sad kasnije možda generacije koje su se uključile... Dobro, ali si bila prepoznatljiva kad te vide u moru koleginica, kad ti naiđeš da je to Buba Miranović. Da, bili su drugačiji bilo. Samo te, izvinite, moram da se iskreni, zato što očigledno niste razumeli. Ja nisam rekao da ja tako gradim moju karijeru. Ne, meni je sve jedno ko gradi. Ja sam generalno govorila. Ja sam generalizovala stvari. Ja samo ne zavijam čokoladu u foliju. Znači, ja govorim ja gledam kako mene zovu novinari i šta traže od mene. Znam, ali nemoj da pristaješ. To nije da ja pristajem, nego ja govorim samo šta je realnost. Jeste. Mi svi smo super fini, ali... Misliš da nas ne boli što su neki ljudi non stop u novinama s nekim glupim paparaco slikama, sa nekim glupim pričama. Normalan čovek, svako od nas želi da zaštiti porodicu, svoju intimu i ne daj Bože skandala. Sve neka bude samo nemoj skandale. Kako vama ide od ruke da zaštitite porodicu i intimu? Nisam ni ja nešto sad, ne šetaju mi novinari po kući, glupo je, ali ne mogu ako me vaše kolege zovu godinama, na primer, i pitaju za emisiju i sad bio je ovaj kolega, bio ovaj, bio onaj, ja kažem, pa ja neću. Onda automatski stvaraš neku neprijateljsku atmosferu da oni kažu, pa šta sad oni glume, svi mogu, oni ne mogu. Znači, nije ni to poenta. Znači, moram. Htela, ne htela. Nekad mi nije ni do emisije da dođem, ali to je deo našeg posla. Ali što ona kaže, ne mora baš da ide da mi snima i osetim ja kad oni uđu u kuću, ko tu treba da ostane 5 minuta, a sa kim bi mogla da sedim celu noć. Znači, uđu neki ljudi koji imaju namere i to se oseti. Ja mislim da mi to primetimo. Kad je novinar bezobrazan i kad ima kao hoće jedno, a u stvari snima nešto sasvim drugo. Tamo neki kabel ili dete nešto proslo, oni namerno to sad snimaju, da to bude glavno, a ne neke lepe stvari koje se vide u kući. To mi je baš bez veze. Ali u nastavku emisije pričamo samo o lepim stvarima, prije toga slušamo novu pesmu Intim. Bez reči otići, Bojana. Da, svi mi kažu preboli. Pesma koja je onako polako i ne očekujem da će ovaj album brzo ući, onako i nije tako i rađen komercijala, ono kao od danas do sutra ili ono da je samo za 1 godinu. Album koji je rađen temeljno, ja sam birala pesme, naravno s pomoć mojih prijatelja, ovog puta muških. Pozdrav za njih, naravno. Pozdravljamo sve muške prijatelje. I eto da spomenem, ako mislim da su zaslužili saradnike Stevicu Simeunovića, hvala mu na ovakvim divnim tekstovima, aranžmanima Saši Nikoliću, Milanu Kuliću, koji je sve vreme bio tu nadgledao situaciju i svima, naravno, koji su bili uz mene i verovali i veruju još uvek. Ali stani ti. Čekaj, moram samo. Evo, sama je sad rekla uz pomoć muških prijatelja. A ja sam namerno ćutala dok nije počela vaša priča, da je udelim kompliment za ovu pesmu. Baš sam uživala dok sam slušala. Odavno nisam čula prvi put pesmu da čujem, a da mi se ovako dopadne.
Znači, pesma je fantastična. Pridružujemo se pod komplimentima. Da smo ponudili prvo Marti ovu pesmu, ona bi definitivno... Da, 100%. I mnogo mi se sviđa i mislim da su ti muškarci bili u pravu i da su ti pravi prijatelji i da će ova pesma, ako budeš, mislim, stala sad iza nje maksimalno, da će biti veliki hit. Hvala, ja radim na tome da se spot uradi za ovu pesmu. I evo jedan iskren komentar od ženske osobe. I pitaj Martu i dava na savjet za spot. Marta je inače, ne zato što je tu, nego zato što je to tako, meni jako draga osoba sa estrade, jedna od ženskih, i cenim njeno mišljenje i uvek je iskrena bila prema meni i drago mi je kada me upoređuju sa njom da ličimo kad je ona počinjela svoju karijeru, to je meni kompliment. Hvala ti, baš i meni. Pričali smo na početku o tebi i Bojanu, ali ja nisam nam se pohvalila, jeste li zaljubljeni, kako ti je u vezi, nisam te to pitala. Ja to nikada neću raditi. Znači, to je opet neka moja intima, pa dovoljno je nešto... Pa ništa, da popušam sa Bojanom sljedeći put. Naravno, ali neće ti ni on reći, zato što je ja nikada neću kriti sa kim sam ili nisam, dok ja to ne želim da objavim ili dok ne želim da neko zna, ali nikada od mene nećete čuti. Pa dobro, meni je važno da kada te vidim da si srećna. Ne delim to, ja delim... Da sija. To je najbitnije, da ja podelim moju pozitivnu energiju. Ja sam malo prehlađena, ali što mi stvara nervozu, ali se trudim da se to ne vidi i da to... Više ne treba da budiš nervozna, vidiš, rekli smo da je pesma temelj svega, pesma ti je super. Imaš hit i sad ti baš bilo. Hvala, daj Bože. Bubo, a vi nam niste rekli ko je vama najveća podrška bio u karijeri? Pa porodica, definitivno. Definitivno porodica, sve ono što se dešavalo u kući, ta pozitivna energija koju sam dobijala, nikada nisam imala neke probleme vezano za roditelje, decu i tako dalje. Tako da sve to što se u kući dešavalo, taj temelj mi je davao krila i snagu za sve ostalo što se dešava van kući. Zanimljivo. To što obično deca, pevača ili pevačica, krenu stopama roditelja, vrlo često. Pa zato što, recimo, moja Kristina, ona obožava muziku i ja mislim da niko na svetu više ne zna pesama od nje. Čak mnogi pevači mogu da se postide što se tiče repertoara, koliko ona zna pesama. Nije neki pevač, Filip lepo peva, ali on pa ne voli te nastupe i nikad ne bi izašao među publiku, a Kristina bi. Ona da malo bolje peva, ona bi izašla sigurno, bez problema. Ali je otišla skroz drugim putem, tako da... Niko od njih dvoje nije poželeo. Moram da kažem da Marta ima veoma talentovanu ćerku koja peva izvanredno. Ali ona ne sluša ovu muziku koju radimo ja i tata. Rekla mi je, skoro smo imali jednu raspravu. To sam čula u jednom od vaših intervjua. Da, imali smo raspravu da sam ja njoj rekla to u ovoj kući više ne smeš da kažeš. Ona kaže, ja imam pravo na svoje mišljenje. I to mi se sviđa, mislim, ona vrlo rano, sad ima 15 godina, ima stvarno stav koji sam ja imala možda tek sa 30, što me raduje. Što je odlično. Da. I mislim da takav stav koji ona posjeduje je neophodan za taj neki malo brži uspeh, kad znaš šta hoćeš odmah i ona stvarno zna i stvarno... Ne zato što je moje dete, ne volim roditelje koji tako, dete mu igra tenis, već je Novak Đoković, dete peva, već je ne znam ja šta. Ali stvarno slušam sve ovo što se dešava trenutno od tih devojaka koje se takmiče i onda čujem tamo nju koja u kuhinji bez veze peva, ali to je stvarno onako posebna je i mislim ako bude htela, a hoće, verovatno, da ima velike šanse, ali ne znam sad koliko u ovoj muzici. Ovde može da, ali... Pa možda negdje u inostranstvu. Moguće. Ja verujem da je to sve nasledno, pošto logično ako su mama i tata pevačice, da će imati bar malo talenta. Ali moj tata je izuzetno... Tvoji mama i tata nisu pevači? Nisu, nego moj tata je izuzetno talenta. Mogu da kažem čak jedan od boljih vokala koje sam ja muških čuo, ali nikad nije imao ambiciju upravo iz tog razloga. Rekao je na estradi ima dosta svega, tako da on nije nikad želeo da se bavi s tim, ali ja planiram da ga povedem na mom nastupu, pošto peva te stare dobre pesme Luisa i to, a ja pevam više... A šta ti na nastupima pevaš? Ti ne pevaš? Pevaš muziku koju inače pevaš, ili tako? Pa da, pevam Dado Polument, on je sad aktualan. Pa kako će Ćale da se uklopi?
Ali će da peva to, ove starije pesme, da. U mome oku slike su jasni. To pevam i ja to, ali mogu da se postidim pored njega kad skoro smo kod moje sestre na svadbi pevali. Evo sad karijera počinje. Da, ali ja ću da ga proguram. Možete zajedno gradite karijeru, kao grupa. Da, tata i kompanije. Tako da verujem da je to nasledno njega, ali moram da kažem da ja nisam imao baš neku podršku mojih roditelja. Nisi, to sam to isto ti piću. Ne, zaista nisam imao u početku nerazumevanje. Uopšte zbog pevanja ili zbog vrste muzike, zbog čega? Ne znam šta je to bilo. Moja mama je izuzetno dobra žena, ali nekako me nije videla u estradi. Tata jeste, ali s njim on je živio preko i nisam baš imao puno kontakta kao sada. Ali mama je onako bila totalno zbunjena u celoj toj priči, ali na kraju vidim sad me puno podržava, jer je mnogo trebalo da se uloži u CD i ja sam joj beskreno zahvalan, jer evo sad se naježim, ona je prodala čak nakit, sve što je imala da bi ja isplatio taj CD u koji sam dosta uložio. Dosta sam se pozajmio para, ali evo... Dobro, ajde. Tokom nastupa, da, sad vraćam sve to i pred kraj sam da vratim sve dugove, tako da baš mi je drago što sada imam podršku njihovu. To je odlično kad veruješ u nešto i kada slediš svoj san. Ja, na primjer, sebi sam bila najveća nepodrška. Ja sam voljela da pevam i sve je bilo u redu, samo ne da izađem na scenu i ljudi da me gledaju. I to mi je bilo strašno i to je trajalo godinama. I iako su svi onako me bodrili, ali ja sam sebe bila najveći neprijatelj. Vi niste bili sebi najveći neprijatelj. Imali ste podršku od početka. Pa ja jesam imala. Ja sam imala i sreće. Stvarno sam imala sreće. Meni je životna želja bila da mi menadžer bude Raka Đokić. I bio. I ja nisam odustala. Dok prvi put kad sam zakucala na njegova vrata, naravno tad je on radio samo sa Lepom Brenom, nije hteo nisak i više. Međutim, ja sam bila toliko uporna da sam ja objasnila kako sam... Bože, kad je vidio tako lepu ženu na vratima... Da, jeste. Koliko je bilo lepih žena. Pa ne baš tako. Nije više među nama, ali ja sam i danas znam beskrajno mu zahvalna i uvek kažem, kad uđem u crkvu, uvek upalim sveću za njega. Posle 20 godina da mi nije bilo njega, verovatno ja ne bi bila danas ovde. Tako da sam ja uspela njega da ubedim da sam ja taj pevač kome treba da pomogne i on je to osetio, čuo me na pravi način i to je bilo to. Ja kažem da to ima malo i sreće. Jel vidiš sada kako se približava kraj emisije? Sve neki muškarci, veliki prijatelji. Pa ne, ja sam tog momenta nisam... Ali dobro, tete delila vaše mišljenje. Ne, ali ja sam odmah rekla da ja volim muške prijatelje. Ne, ali ja hoću to da potenciram. Nego mi malo žao što stvarno sam čula i ovako da žene su slabo sa ženama se druži. Onda mi je to malo krivo. Ali ja isto realno imam više muških prijatelja. Znaš što sam ja čuo? Ja sam čuo da je sad moderno da se žene druže sa gej osobama. I da uvijek imaju gej prijatelje koji ne može da bude ljubomoran. Tako da, to mi je baš čudno da nemaš možda... Ima istine, naravno. Tako da, O tome pričam sve vreme, ali me niko ne sluša. A vi mislite na gej drugove? Ne mislim više ništa. Ja više neću da pričam. Marina, da čujemo tebe oko podrške kod početka karijere. Pa nekako ja sam od malena pevala u horu 10 godina, upisala sam klavir, 2 godine sam svirala. Dakle, u tom periodu roditelji su me podržavali da se bavim muzikom, ali na neki drugi način. Išla sam na solo pevanje i onda čak su razmišljali o operi, ali ja sam krenula drugim putem i nisu oni mene nešto podržavali, ali nisu ni bili prezadovoljni sa time što ću ja da se bavim. Nekako, meni je tata profesor, oni su uvijek insistirali da završim fakultet, ali eto, nažalost, to nisam uradila. A nikada nije kasno, možeš i sad? Pa ne mogu, jer jednostavno ja stvarno koliko god da verujem u to da će završiti fakultet jednog dana, ne mogu, prosto nisam taj tip, jer ne mogu i da pevam i da učim, to je za mene nemoguće, još i da spavam i sve to da ukombinujem ne mogu. Ali, nekako, hvala ti, nekako su, eto, vremenom oni prihvatili, nisu najsrećniji, ali ne odmažu mi. Eto, Davor je beskonačno šarmantan. Marta kaže, hoće da peva, pa da ide kući, pa da nam ne bi pobegla Marta. Hajde da čujemo tvoju pesmu. Šta ćeš da nam pevaš? Pevaću jednu pesmu koju sam zapostavila tako, snimila sam je pre 2 godine kao singl i najavu za ovaj moj posljednji album. I bila sam sigurna u tu pesmu, onako meni se lično jako dopala. I tako ja sam je svaki put izbegavala da pevam i na moju nesreću presnimljena je ponovo ovdje, postala veliki hit, a eto ja ću da otpevam moju verziju koja nije hit, a mogla je da bude. Ali je snimljena pre.
Polako, ali sigurno došli smo do samog kraja emisije. Hajde samo za kraj da čujem vaše planove, šta ćete raditi u narednom periodu. Putujete negde, pevate negde, Marina? Pa evo, znači najbitniji plan je taj da će da izaći sada moj prvi album, tako da vidjet ćemo kako se situacija odvija. Se nadam da će tu biti dosta gostovanja, naravno van Beograda. I u Beogradu ću sigurno ostati nekim danima, eto, zbog te moje publike, ali sad promocija albuma, to je plan. A šta je sa Danom zaljubljenih ili Sveti Trifun po srpskom, Dan vina? Ja radim, da, Novi Sad klub Pašanga, tako da sjajan tamo provod, da, tako da se vidimo, eto. Davore, Marta? Ajde, Marta. Reci, nismo zajedno, reci. Pa ne možda idete na odmor. Nismo zajedno, priznajemo. Za Dan zaljubljenih nismo zajedno. Šta ću vremen za Dan zaljubljenih? Prvo da kažem za karijeru, da izašao mi je spot pre nepunih 7 dana, Dejan Milićić je radio spot, pa to promovišemo onako, pa posle toga planiram jedan duet još možda. A što se tiče Dana zaljubljenih... Imaš li u planu nekoga sa kim ćeš snimiti taj duet? Neko imaš u planu da budeš zaljubljen? I to i to. Mladi tvoji šala. Imam u planu, ali polako vidjet ćemo. Neću ništa da otkrenem dok imam neku želju, pa nadam se da ću ostvariti tu želju. Jer sve što sam dosta želeo... Što se tiče zaljubivanja, misliš? A što se tiče, pa nekako se zaljubim se u 3 minuta u 5 osoba. 5 devojaka, tako da to me malo... Nikako ne mogu da... Neće više se zaljubiti. Pa s godinama to će se promeniti. Će da se promeni. Ali eto, problem je da budem zaljubljen za Dan zaljubljenih. Odlično. Marta? Pa ja, svaki dan mi je Dan zaljubljenih, tako da to mi je nebitno. Bitno mi je to opet da nešto ja stvaram, pošto sam otkrila eto sebe u pisanju tekstova i moj zadnji album sam sama napisala. Bubi sam obećala pesmu da ću da je napišem. Ovo je bilo sad javno, više nema. Da, javno. Obećala sam i rekla sam ja kad obećam nešto nikad nisam izneverila. Ali kada je damo rok? Pa rok. Nemojte molim vas rokove da mi dajete. Rekla za par dana. Jer ja sam sebi već dala bila rok da nešto uradim pa nisam. I ne volim te datume, termine i kad šta mora, polako. Kad uradim, bar da uradim kako treba. Da, to je odlično. I nova pesma, jednu sam završila sa kojom sam jako zadovoljna. Pravo tekst. Jeste jedna lepa poruka i mislim o tom potom, doći ću ja kod vas. Kada ćemo mi čuti tu pesmu? Pa vrlo brzo. Mislim, urađena je, ali ja sam tako, pošto je Bubar na početku rekla da je perfekcionista, ja mislim da smo mi svi ovako, pevačice su sve malo perfekcioniste na svoj način. Ja sam to htjela da probam u jednoj intonaciji, u drugoj i trećoj, 3 verzije sam otpevala, pa sam onda shvatila da nisam to uopšte trebala da radim, da ona prva, najobičnija, bila je najbolja, ali sam iskomplikovala i produžila stvaranje te pesme, ali vrlo brzo. Ili ti agoniju. Pa da. Eto kao. Ja sam za Dan zaljubljenih radno, provešću ga u Beču, biću zaljubljena. Već si zaljubljena? Da, biću. Pa ne zato što ili vi Bojan u Beč? Za taj dan. E to možeš da mu otkriješ. Ne. Ali tu je Skype. Ne, ali tu je stari dobri Skype. Da. Prelepo. Pa ćemo se skajpirati. Ja nemam nekih posebnih planova, kao što sam rekla na samom početku, čekam na neku dobru pesmu i to je to. Eto, Marta, stvarno sjajno pišete tekstove i to je otprilike to. Biće. Do tada hvala vam na gostovanju u Brvnari. Vidimo se neki drugi put. Hvala vama. Hoću da budem